dana i dobrodošli u moj novi video. Za danas sam pripremila haul video, međutim, danas sam posebno srećena zato što mi je stigao paket koji je bio na carini 100 godina i jedva sam čekala da mi stigne. Dobro, lažem, nije bio 100 godina, 2-3 nedelje da kažemo. Stigle su mi stvari sa Zafola i opet sam oduševljena i čak možda mogu reći da je ovo najbolji haul sa Zafola do sada, zato što su stvari toliko kvalitetne i bukvalno došlo mi je da plačem kad sam otvorila paket, koliko sam bila srećna jer su sve stvari toliko lepe i kvalitetne i ne mogu, znači jedva čekam sada da vam pokažem. Prvo što bih vam pokazala mogla bi da bude ova kako se zove pidžama, zato što mi je ona nekako mnogo, mnogo slatka i fancy. U pitanju je neka roze svila koja je predivna. Ovo je donji deo, imamo ovaj ovdje rozi, šta god da je, ne znam kako da nazovem ovo. Ovo je toliko meka i toliko je ogromno, bit će bukvalno savršeno za zimu. Evo, samo što sam ga naslonila na sebe, greje me već. Boja, znači, samo molim vas pogledajte boju. Boja je toliko lepa, neka roze, baby roze boja i preslatko je. I to sam htjela da nosim sa ovim donjim delom, međutim, roza nije baš ista nijansa, tako da ništa od toga, ali ovo, ljudi moji. Vi niste svesni, ne, vi morate ovo da dotaknete da biste razumeli. Ovo je toliko debelo i toliko mekano i plišano da sam ja oduševljena. Elastično je. Na tigraste stvari koje sam uzela. Inače, da, izvinjavam se što mi je sve bukvalno zgužvano, to je zato što pokušavam sad da nađem razlog, zato što me mrzi da otpegla. Kao što vidite, sve ima etiketu, nisam još ni oprala, probala sam par stvari i to je to. Znači, posle ovog klipa ću sve da operem, da poskidam etikete naravno i da vam snimim kako stoji na meni. Sljedeća stvar jeste ovo, znači, molim vas, don't judge me, u pitanju su tigraste helanke, znači ne znam da je ovo tigrasto ili leopardasto ili nemam pojma, znači pogledajte, plišane su, to je najbitnije, znači ja obožavam plišane stvari, ne znam zašto. Sviđa mi se što su kao plišane, a opet imaju neki sjaj i to mnogo gotivno izgleda kada se obuče, mnogo zgodno izgledam u njima. Sljedeće je ova prelagana košuljica, koja je toliko tanka i toliko deluje fancy da ja vama ne mogu da opišem. Znači, naravno, kragna je malo deblja, isto tako i krajevi rukava. Tako da, eto, počinjem da nosim tigrasto, ali koliko se meni promenio stil, znači ovo nije realno. Kada pogledate moje stare haul videe, ja sam toliko eksperimentisala. Sljedeći je ovaj predivni džemper, znači pogledajte, molim vas, pogledajte ovaj materijal, znači ja sam bukvalno oduševljena, ovo je toliko mekano, vi ne možete da razumete dok ovo ne obučete, znači ovo je nešto najdivnije što sam ja u životu obukla. Pored toga imamo nešto što je slične boje kao ovaj moj džemper, a to je ova kao jaknica koja je toliko teška da vama nije jasno, ja bukvalno ne mogu da je podignem koliko je teška, ali to je bukvalno kvalitet. Znači ja nisam mogla da verujem koliko je ovo teško i koliko je toplo i koliko je udobno. Znači pogledajte rukave, stvarno je znači predobar kvalitet. Također i ovaj rajsvešlus je mnogo kvalitetan, neće se sjebati, što je najbitnije. Imam i džepove koji su predobri, bukvalno znači nije vam jasno. Ovo je toliko dobro, ja ne verujem. Sljedeća je jedna svilena košulja koja ja sam odlepila kad sam je videla. Pogledajte, molim vas, jeste da je zgužvana, ali je bukvalno predobra. Jedino što neću znati kako da je kombinam jer je bukvalno belo teget, najteže moguće za kombinovanje. Pritom ovo nije neka skroz
pure white, nego je onako, ima neki čudnjikavi ocijaj, ali je stvarno predivna. Jedva čekam da iskombinujem uz nešto, jer ja inače ne nosim ovako fancy stvari i baš me zanima kako će to stajati na meni. E sada, ne znam da li se sećate one moje maslinasto zeleno bele majice koje je uska i u kojoj sam se 550.000 puta slikala. Zašto? Zato što je jako udobna, mnogo mi lepo stoji, kvalitetna je i pogodite šta, postoje još dve iste takve majice, samo što je jedna bež, a druga je crna i ja sam jednostavno morala da ih uzmem jer su fantastične. Pogledajte ovo, kao rolkica je, međutim dole je crop top. Tačnije, nije baš puno crop top, može da se nosi uz high-waisted pantalone. Sviđa mi se što je uska jer meni mnogo lepo stoje uske stvari. To je bež, a ovo je bjelo-crna. Znači ovako izgleda. Možete da nosite s obe strane, znači ako želite da vam ova strana bude crna, ova bela, može tako, može i obrnuto. Nema ono da vam određuje s koje strane ćete nositi. I izvinjam se ako je malo puno prašine, ali sve sam stavila na jednu gomilu bila i sad moram podhitno ovo sve da stavim na pranje. Sljedeća stvar jeste... Da, znam, znam, prlesla, koje bukvalno, ja sam, kad sam vidjela ovo, odlepila sam, predivno izgleda. Evo, približit ću vam da vidite, znači u pitanju je kao neki brus koji je malo više topić nego brus, nema uopšte push up, ali ima ovdje kao male, mislim nisu korpice nego ne znam kako bih nazvala, i naravno čipkano crveno, tačnije bordo, tačnije, da, bordo. I poprilično je elastično, tako da ovo mi se jako sviđa. Kad smo već kod tih bordo seksi stvari, tu imamo i jednu haljinu koja je također bordo, koja je uska i lišana, kratka je naravno, do možda iznad kolena. Ovako izgleda, stvarno je predivna i greškom su mi stigle dve iste haljine, tako da ću jednu verovatno dati nekoj mojoj drugarici. Samo prebacujem s gomile na gomilu. Koja je bež i ima gomilu ovih kao metalnih bodljica, što je meni baš nekako fancy. Cijela je kao iscepana. Malkice je baggy, ali opet i nije baggy. Ne znam kako bih vam objasnila. Rukavi nisu dugački, kao što vidite. Pozadi također ima dosta ovih kao metalnih stvarčica. Zaista je predobra. Kvalitet je također mnogo dobar. Debela je i bukvalno je za ovo trenutno vrijeme koje je na polju. I možda ću čak večeras obući. Sve je ovo top, samo treba se ispegla. Međutim, ja sam retardirana i mrzim je da peglam. Tako da, ko zna kada će se to desiti. I svuda leti prašina, znači nije mi dobro. Sljedeća je ponovo neka fancy stvarčica koja izgleda ovako. U pitanju je kao neka majčica koja je gore providna, znači kao što vidite ovaj deo je mrežast i providan. Pozadi ima ovaj Rice Specials i pogledajte ovo. Znači ovo je sve puno nekih kao šljokica, nekih čuda, elastično je, to mi se sviđa. Jedino što sam primetila kad sam je obukla jeste da me malkice bocka, ali to je verovatno zbog svega ovoga, ali nije ništa strašno, može se izdržati. Iskreno, od svih ovih stvari jedino što mi smeta jeste to što ovo malo bocka dok se nosi. I ne sviđa mi se što ove pantalone koje ću vam sada pokazati su malčice providne, tako da ću morati da nosim gaće u boji moje kože, jer bele bi se providele, tako da... Evo, ovako izgledaju, uske su, elastične su, stvarno je dobar kvalitet, stvarno su top i fancy su i high-waisted su. Nogavice su također ovdje kao otvorene, uglavnom vidjet ćete sve to kad vam ubacim kako stoji na meni. Stvarno su predobre pantalone i mnogo mi dobro stoje, jedino to što su malčice providne i morat ću da nosim bež gaće na njih. I napokon, posljednja stvar jeste još jedna fancy košuljica koja je cijela crna. I ovo nije mrežica, već je nešto kao providno, ne znam kako bih vam objasnila. Ovako izgleda materijal, znači
ovako izgledaju rukavi i cijela je nekako pufnasta, a opet može da se uvuče u pantalone i da izgleda profi. Ovdje gore ima kao neka čipka, znači stvarno je košuljica prelepa i ja sam stvarno oduševljena ovim stvarima koje su mi stigle i previše sam zahvalna i jedva čekam da ih sve operem i da ih nosim. Lajkujte ga, zapratite me na Instagramu, eto, baci kišu para, subscribeujte se, komentarišite, a mi se vidimo u sljedećem klipu, ćao!